moj obraz. Mam. Ej, mate, ni slučajno da ga nisi. Lado, idu kući. Ni slučajno da ga nisi snijegom. Mama, lano mi je. Evo sad ćemo sam da tata ujaši kobilu i idemo. Ne mogu čekat, ladno mi je. Mama, ne mogu čekat, ladno mi je. Pa evo mi je. Evo sad će tata uzjašiti i gotovo. Mama, ladno. Ajde gledajte ljudi sad kako će naš Ben Hur. Tata gonio glavu. Šta radi? Nemoj samo da se polomi. Jel imaš valu? Jel imaš valu? Nema? A imam pljecak za tatu. Pik! Bravo, tata. Pik! Pik! Pik, pik! Hup! Mene staje u rukavicu džep. Drži na skafanderu. Dok tata ujaši i onda ćemo. Evo sad će tata i idemo. Ma zadrži rukavicu. Stavi samo na hlače, stavi na hlače. Ne mogu di... Dobro. Ma kad će tu... Ma kad će biti snijeg gotov? Snijeg gotov? Ne znam. Čekajte. Cijeli dan mrak. Cijeli dan. Zašto ti rukavice ne nosiš? Ti. Zašto ih ne staviš? Ej, vidim te, mate. Gledaj sad tate, gledaj sad. Tata će ga zajašiti. Da. Tata, ti ne uspiješ jahat? Oho. Ne, brat. Da se više. Ne. Janja, pa jebate, ugasi, rekao sam ti ugasi. Osjećaš, 100 puta ti već ponavljam. Pa ajde, lada mi je ruka. Tiho, gledaj tato.
Vidi tate, a? Bravo, pazi. Jel se moramo paziti? Mama, ladno je poruci. Čekaj. Ladno mi je poruci. Evo ga. Naš tata nailazi. Pa šta, sad ja mogu iz početka krenuti snimat ako ti hoćeš. Ništa, sad ne trebaš ništa ni snimati. Ne tamo ići. Mate, ne smije se kobila poplašiti, idi ovamo sjest. Mate, jel te trebam 3 puta reći? Hoćeš li batine? Sjedaj ovamo. Možemo li ići? Mate, moraš biti miran. Sjedi. Mate, Jesam rekla da ga ne smiješ plašiti. Mate! Ajmo. Ostavimo rukavice. Pa dobro, idemo sad kući i bit će ti topla. Čekaj. Digni se. Pa gotovo je, stavi je ispod jakne. Tiho, tata ne ilazi. Tiho, Mate. Šuti. Mate. Mate. Tato! Tiho. Tato! Ne smiješ da se kobila poplaši. Tata! Tiho, tata ne može razgovarati s tobom. Da će te tatu. Šali se. Zelenio. Nemoj ga, ej.
Viš kako se ja Marko navukla majice, tako i ti sebi navuci jaknu ili majicu. Mama, ne mogu, kako ću hladnom rukom? Mama, može kući. Ajde, krenimo. Može. Odešmo mi, Kruno. Čekaj. Tiho, tiho, evo ide konj. Mama, nije. Aha. Hladno mi je. Staće. Samo jedan kak. Stop, staj. Mah, jel mekana? A? Za prvi puta, ja sam prezadovoljan. Žvala mi je ispala. Nisi